Masz na boli twoje snowe. Baby gra počinje. Brzo se spremi, tu nema čekanja. Ovo je igra za sve nas. Tu svi pobeđuju i svi se raduju. Pevajmo u glas. Kupu si roda, sad je to moda. Sa njima igramo se svi. Kupu si roda, o kakva zgoda. Ko se igra, taj se boli. Otvaramo šarenu igraonicu za malu i veliku decu. Uz pomoć čarenih merivina, kroz priče i igre, vodit će vas najbolji voditelji na svetu. Rodislav Rodić i Anka Baštovanka. Neka bolji pobedi. A što se mene tiče, stvar je jasna. Ko se igra, taj se voli! Bravo! Ja sam Rodislav Rodić! Gospodin Rodislav Rodić! Specijalista za ptice selice i veliki pobornik teorije da su decu na svet donele rode. Zbog toga sam ja danas domaćin ekipe malih rodića! A ja sam Ank! Zovu me još i Baštovanka jer imam najlepšu baštu na svetu, punu zelenih glavica ukusnog i zdravog kupusa. A pošto sve ptice na svetu, pa čak i rode, znaju da deca u stvari rastu u kupusu, ja sam odlučila da u goste primim ekipu kupusića! Dobro, kupusići rodići, vidjet ćemo. Naime, vreme je da krenemo. Ja moram da predstavim svoju ekipu, dakle ekipu malih rodića koja nam dolazi iz osnovne škole Vladislav Ribnikar iz Beograda. Specijalno za ovu priliku nosit će majice sa likom rode. Tu su sa nama Ela, Jovana, Dijana, Uroš, Aleksandra, Dunja, pozdravimo ih! Vreme je da predstavim i svoju ekipu. Nosit će majice sa glavicama kupusa, a dolaze nam iz osnovne škole Sveti Sava iz Beograda! To si rekla što si imala, a sada ja. Ovako, igre mogu da počnu i ja mogu da se okladim u stotinu čarobnih merdevina koje vode u gnezdo mama rode, da će moja ekipa da pobedi. Ništa ti ne vredi, pobedit će moja ekipa. Pobedit će moja ekipa. E, da vidimo. Da se kladiš. A vi? Jel volite da se igrate? Pa naravno, volimo da se igramo, ja! U ovoj igri takmiče se dva člana iz jedne ekipe i jedan član iz druge ekipe. Ovaj jedan član iz jedne ekipe mora što duže da ostane ozbiljan, dok ga ova dvojica zasmejavaju. Ne smeš da pokažeš zube. Ko pokaže zube, ispada. Znači, ko duže zadrži ozbiljno lice, dobija prvi bod za svoju ekipu. Znači, prvo rodići zasmejavaju jednog kupusića. Isidora! E, mi smo spremni, čekamo samo da se oglasi gospodin Vrištuljko. Gospodine Vrištuljko, mi smo spremni. Krećemo! Thank you.
osam, sedam, šest, pet, četiri, tri, dva, jedan! I Sidona se nije nasmijala, a sada kupusići zasmejavaju rotiće. Idemo, Andreja i Nenad. Mojam, sad ćete da vidite šta je kamena faca. Gospodine Vrištuljko, spremni smo! Ovako! Nećemo! Jednu ekipu donosi po jedan stepenik više na našim čarobnim merdevinama koji vode do najlepšeg i najslađeg čokoladnog paketa čiji je proizvođač Simka, majstor za poslatice i sve čokolade. Ja se iskreno nadam da će Rodići i gospodin Rodislav Rodić prvi stići do čokolade. Ja mislim da će Kupusići prvi stići do čokolade, a mi volimo da se igramo jer... Ko se igra, taj se voli! Onda je vreme da upoznate male šeširđije. Naša sledeća igra. Dakle, takmiči se tri rodića i tri kupusića. Stoje jedan pored drugog, znači rodić, kupusić, rodić, kupusić, rodić, kupusić. Ispred njih se nalaze čarobni šeširi. Dobro, rodić, kupusić, rodić, kupusić, rodić, kupusić. Kupusić, rodić. Dobro, dakle, ispred njih se nalaze čarobni šeširi. Oni treba, bez pomoći ruku, držeći se sa obe ruke za kanap, koji ne sme da se ispusti, jer ako se ispusti, oni moraju da napuste igru. Znači, bez pomoći ruku, staviti, ali nogu, staviti šešir na glavu. Znači, članovi ekipe mogu da se pomažu nogama, laktovima, ramenima i ekipa koja u roku od minut i po stavi što više šešira na glavu, postaje pobednik u ovoj igri. Dakle, ajde da se porežemo. Igra može da počne. Andreas, Milica i Nenad. Tako? Dakle, Rodić, pa Kupusić, pa Rodić, pa Kupusić, pa Rodić, pa Kupusić. Čekamo da se oglasi gospodin Vrištuljko. Nećemo! Radici! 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 Da je to! Ada, Milice! Milice! Još minut! Minut, ustaj, šešite, dva! Minut, ustaj, šešite, dva! Minut, ustaj, šešite, dva!
turnir. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rodici, ajmo da ustanemo. Ne, ne, ne. Rodici, dobro, nema veze. Znači, rodici, 2 šešira, a kupusići? 2 šešira. Jedan je pao sa glave, šešir. Nije pao sa glave. Dobro, ja se izvinjavam, dakle, opet ta 2-2, nerešeno. To znači, svi su podjednako, blizu, tako. Dobro, a sada, da vas ja nešto sve pitam, a i moju dragu koleginicu Anku, ko još ne može da se zamisli bez šešira? Pa, kuvar? Železničar? Aha. Tekar? Da, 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 da. Dvorska luda. Dobro. Kauboj. Dobro. Moja mama nekad nosi šešir. Dobro. Evo sad će jedan od najpametnijih rodića to da ti kaže. Rodića. Mađioničar, Anka. Aha. U goste nam dolazi Nikolica s prikolicom. Stižu najbolji mađioničari na svetu. Nikolica i Prikolica. Igraćemo se zajedno sa vama. A što se mene tiče, stvar je jasna. Ko se igra, taj se voli. Thank you.
igri takmiče se po tri člana iz svake ekipe. Kapiten ekipe odgovara na pitanje. U ovoj igri pomoći će nam brane mudrice, to su Pixi i Dixi. I ko se prvi javi da odgovori na pitanje, ima šansu da osvoji poen za svoju ekipu. Da, vreme je ograničeno na 20 sekundi, ali tek pošto se oglasi gospodin Vrištuljko. Znači, možemo da krenemo. Tek kad se oglasi gospodin Vrištuljko. Prvo pitanje. Prvo pitanje. Piramide se nalaze pod A u Tunisu, pod B u Egiptu, pod V u Francuskoj i pod G u Kanadi. Čekamo gospodina Vrištuljka. Vrištuljko. Činjemo! Ekipa rodića je prva digla vranu i kaže... Egiptu. Odgovor je tačan, ekipa rodića dobija jedan poen. Prvo pitanje ćemo zakačiti. Ovde to je jedan naš poen. Sada drugo pitanje. Drugo pitanje glasi. Pre nego što se rode, bebe blizanci provedu u maminom stomaku. Pod A, 12 godina. Pod B, 9 meseci. Pod V, 18 meseci. I pod G, 4,5 meseca. Čekaj još Vrištuljko. Čekajte Vrištuljka. Gospodin Vrištuljko. Pažnja, pažnja. Prvi su se javili ekipa rodića. 9 meseci. Tačan odgovor. Imamo još jednu. Tako, to je sada 2-0 za nas. Da, da, da. Evo sada recimo ovo pitanje. Treće, dakle. Veliki medved je pod A, sazvežđe na nebu, pod B, tata malog medveda, pod V, najveći medved u šumi i pod G, vrsta afričkog medveda. Gospodin Vrištuljko. Krećemo! Ekipa rodića je prva odgovorila, odnosno podigla. Reci. Pod A. Pod A, sazvežđe na nebu, još jedan poen za rodića. Ali imamo još 4 pitanja. Da. Sledeće pitanje je... Newton je rešio problem kada mu je na glavu pala. Pod A, kiša. Pod B, jabuka. Pod V, lubenica. I pod G, fotelja. Čekamo Vrištuljka. Činjemo! Ekipa rodića. Kiša. Odgovor je pogrešan. Ekipa Kupusića. B. Jabuka! Odgovor je pogrešan! Kupusića! Dobro, nema veze, za sad još uvek 3-1. Sledeće pitanje, ja sam već spremio štipaljku. Eskimi žive na pod A južnom polu, pod B u Sibiru, pod V u Kanadi i pod G na Novom Zelandu. Čekaj. Gospodin Vrištuljko. Pažnja, pažnja. Ekipa Kupusića je prva podigla. Pod A. Pod A na južnom polu, odgovor nije tačan. Pod B. U Sibiru odgovor nije tačan. Znači, tačan odgovor je u Kanadi. U Kanadi. Dobro. Kanadi. Idemo dalje. Ostala su još dva pitanja. Ja izvrčem. Sledeće pitanje je... Muzej Luvr nalazi se u... Bila sam tamo. Pod A, Parizu. Pod B, Londonu. Pod V, Beogradu. Pod G, Budimpešti. Čekamo gospodina Vrištuljka. Krećemo. Prva se javila ekipa rodića. Nalazi se u Parizu. Odgovor je tačan, još jedan poen. Mislim, ovu igru ne moramo ni da igramo do kraja, već se zna ko je pobedio. Da. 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 Ipak ćemo odigrati i izvući poslednje pitanje. A, dobro, evo buba. Ga jedno. Zemlja izlazećeg sunca je drugi naziv za pod A Indiju, pod B Kinu, pod V
Meksiko, pod G, Japan. Gospodin Suljko! Ćuti. Krećemo! Ekipa Rodića? Japan. Odgovor je tačan! U ovoj igri pobedila je ekipa Rodića! To sam samo hteo od nje da čujem i da vidimo kako je stanje na našim čarobnim merdelima. 3-2! Dobre čas! Ništa zato, mi se ponovo igramo i čekamo našu novu igru koja se zove... Mali recepcioneri. Recepcije, izvolite. Gospođicu Anku Baštovanku, molim. Ja sam. Gospodin Rodislav Rodić je pored telefona. Dobar dan. Hteo bih da vam objasnim kako se igra sledeća igra. Recite. Vidite ovako. Za tim pultom za kojim vi sada stojite, stajeće jedan od članova ekipe Rodića ili Kupusića. Dakle, najpre Kupusića. Članovi ekipe Rodića, to jest moje ekipe, ostavljat ćemo poruke. Dakle, soba broj 1, soba broj 2, soba broj 3 i soba broj 4. Da. Pa, znači, mali recepcioner mora da zapamti što više poruka koje će na kraju igre ponoviti. Jel' tako? Otkrili ste Ameriku. Pobednik je ona ekipa koja... Znači, takmičar ima bolje odgovore pamćenje. Ime, jel' tako? Tačno, odgovor je tačno. Da li je to sve? Da. Doviđenje, prijatno. Prijatno. Hajdemo, Nenade. Dobar dan, recepcije, izvolite. Ovde se oba broj 1. Ako se javi moja devojka Mira Petrović, recite da nisam tu. Važi. Recepcije, izvolite. Ovde soba broj 2. Molim vas broj telefona krojača u Narodnom pozorištu. Prijetno, da hvala. Potražite. Doviđenja. Doviđenja. Recepcije, izvolite. Halo, halo, ovde soba broj 3. Zamolila bih vas, ako možete da mi donesete 2 putre kifle, šolju toplog mleka i 2 jabuke u moju sobu. Halo? Halo, ovde soba broj 4. Molim vas, ako možete da me probudite u 8 časova, 5 minuta i 12 sekundi. Prijetno. Hoćete li me probuditi? Kako da ne, zvonit će telefon 28 puta. Hvala. Sveći tebe. Dobro. E, sad ćemo da vidimo. Dođi ovde pored mene. Da vidimo šta je mali recepcioner Kupusić zapamtio. Soba broj 1. Ako se javi moja devojka Mira Petrović, kažete da nisam tu. Odgovor je tačan. Ponavljam kad sam ja igla. Soba broj 2 je tražila broj krojač u Narodnom pozorištu. Odgovor je tačan. Soba broj 3 je tražila 3 puter kifle, i šolju mleka i 2 jabuke. Nije potpun odgovor. Dobro, i soba broj 4 je tražila da se probudi 8 časova, 50 minuta i 12 sekundi. Odgovor nije tačan. Znači, ekipa Kupusića, 2 potpuna tačna odgovora. Da. Kupusići su nam se uspavali. Da, sada je na redu ekipa Rodića. Da. M. Aleksandra. Kupusići. Nema šanse. Postavlja da nam se izbriše pamćenje. Da, hoćete da ja. E, tako. E, tako. Tamo se. Ovo je broj 1, možete možda da mi donesete 2 sandviča sa šunkom,
dve čaše soka od borovnice i pola pomoranđe. Dobro, da će. Dobar dan, recepcija, izvoli. Ovde soba broj 2. Molim vas me probudite tačno u 9 časova 7 minuta i 30 sekundi. Nema problema, da će. Recepcija, izvolite. Ako me zove šef kineskog restorana, kažite mu dolazim na večer. Dobro, doviđenja. Dobar dan, izvolite. Halo, ovde soba broj 4. Molim vas da mi promenite boju peškira i sapun u kupatilu. Dobro, nema problema. Da vidimo šta su rodići zapamtili. Prva soba broj 1 je tražila sendvič sa šunkom, dve čaše soka od borovnice. Nije u potpunosti tačan odgovor. Dva sendviča sa šunkom. Soba broj 2. Soba broj 2 je zamolila da da probudite u 7 časova 9. Nije tačan odgovor. 9 časova i 7 minuta. Još dve sobe. Soba broj 3. Soba broj 3 je molila je da ako se šef kineskog restorana javi da mu kaže da će doći na večer. Tačan je odgovor. Ili još soba broj 4. Soba broj 4 je tražila da zameni peškir, boju peškira i sapun. Odgovor nije potpun i ekipa rodića nema poena u ovoj. Na jednom. 3-3. Što znači da je u ovoj igri i posle ove igre konačni skor 3-3. Znači! Dobro, na red. A pošto je već reč o pamćenju, ja ću vas podsjetiti na jedno neobično i lepo zanimanje kojima se bave samo oni koji pored i talenta imaju sposobnost da zapamte mnogo reči i rečenica. Naravno, kao čovek koji sve znam, ja znam da je reč o glumcima. I mi danas imamo gosta glumca. Sa nama. A što se mene tiče, stvar je jasna. Ko se igra, taj se voli. Kod nas danas u gostima glumac Boda Ninković. E, Bodo, šta si volio najviše da si igraš kad si bio mali? Svega i svačega. Prvo da ti kažem, mene su zvali, kad sam bio mali, Boda Roda, to u vezi tvoje ekipe. Da? Pa ne čujem vas! Ali... A što se tiče tvoje ekipe, najviše volim Deden Kupus. Volao sam da se igram kauboja, indijanaca, volao sam da igram i futbal, a najviše sam volio onako da izmišljam neke stvari. Aha. Svašta. Šta sam hteo? Da, a šta misliš u stvari, da li decu donose rode ili stvarno rastu iz kupusa? Dakle, ovako. Deca se nalaze, recimo, leti roda. Aha. I roda vidi, dete jede kupus. Onda roda pogleda pa vidi kako mama plače jer nema bebe. Sleti, uzme bebu i vrati je kod mame. Aha. Dakle...
Praktično, praktično bebe vole kupus, a rode pomažu bebama da se vrate kod mame. Dobro. A ćeš da si igraš s nama? Naravno. Da pevamo zajedno? Hoćemo li jednu ovako rođendansku lepo, a? Može. Za slavlje. Može. Može. Boda Ninković. Danas nam je osvanuo srećan dan, kad ćemo se okupiti svi. Našem peći slavit ćemo rođen dan, poklone lepe dati i čestitati. Obladi, oblada, nek je srećan tebi ovaj rođen dan. Pevaš ti, pevam ja, nek je srećan, budi uvek nasmejan. Ti trči, smej se na sam glas, sa tobom se radujemo svi, svi. Dajte tortu i srećice ispred nas, jer tajna želja treba da se ispuni. Oblada, oblada, nek je srećan tebi ovaj rođendan. Pevaš ti, pevam ja, nek je srećan, budi uvek nasmejan. Pazi sad, spremi se, čekaj, osmeh spremni svi. Na tri, dva, jedan, dva. Spremi se, pozor, želja, spremni svi. Duvaj! Skači, rasti, trči, smej se na sam glas, sa tobom se radujemo svi, svi. Dajte tortu i srećice ispred nas, jer tajna želja treba da se ispuni. Oblada, oblada, nek je srećan tebi ovaj rođen dan. Pevaš ti, pevam ja, nek je srećan, uvek budi nasmejan. Oblada, oblada, nek je srećan tebi ovaj rođen dan. Oblada, oblada, nek je srećan tebi ovaj rođen dan. Zato hajmo svi, srećan tebi rođen dan. Boda nam je pevao, a sada je Boda taj koji će nam pokazati kako se igra sledeća igra. A zove se... Pokvareno gledalo! Dakle, ovako, moja dužnost je danas da vodim igru koja se zove iskrivljeno ogledalo, ili tako? Pokvareno. Pokvareno, gledalo. Dobro, pokvareno, fino. I sad je moja dužnost da objasnim i propozicije ove igre, pošto se prvi put igra. Ko igra za rodiće? Dobar dan, ja sam Boda. Ja sam Ela. Drago mi je. Slušaj, pazi ovako. Tvoje je da radiš sve ono što radim ja, osim jednog zabranjenog pokreta koji ću ti ja sada pokazati. Dogovoreno? Da. Jasno? Vi pazite, jasno? Da. Tvoj zabranjeni pokret je ovo. Molim? Spremna? Da. Možemo da počnemo? Možemo. Izvolite. Gospodin Grištuljko se čeka. Jeste. Čeka se, gospodin. Krećemo! Pažnja, još pola minuta.
Bilo je malo sumnjivo u onoj situaciji kad je posumnjala kad sam ja radio s jednim uficitom, ali priznaćemo prvi put sigra, dobro? Kupusići! Ja, kupusići će isto tako sad ćemo. Dobro drže. Milice, hajde! Pravila su ti jasne, ali tako? Dobro, baš mi je drago. Ono što je bitno, to je da ne smeš da ponoviš ono što ja sad ti pokažem. Inače ću sitno da si, ti sam kao kiseo kupus, razumeš? Polako. Tvoj zabranje pokret je... Pokaži samo. Izgubila si. Evo vidiš. Zašto ponavljaš? Šalim se, nismo počeli. Dakle, ali moraš glasno... Ponovi. Sada Pobod. Čekamo. Brisuljko, može... Krećemo! Boga mi, odlični su bili. I vi odlični. Svaka čast. Dobro, što znači da je rezultat 4-4. Biće neizvesno do kraja. Bodo, mi ti se zahvaljujemo. Dođi nam ponovo u našu igronicu. Hoću, rado, ja se vama zahvaljujem. I svima čestitam šta? Novu godinu! Novu godinu! Ćao! Ćao! Ja, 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 ja! Dakle, evo naše sledeće, odnosno poslednje igre. Zove se Igranka bez prestanka. Takmičari su dužni da što efektnije prate muziku, do valcera će igrati ovako kao Anka i ja spojenih ruku. Kada prođe valcer, oni su dužni da puste ruke, ali da zadrže naravno balon među svojim glavama, jer kome ispadne balon, on ispada iz igre. Igra traje 2 minuta i pobednik je onaj ko sačuva svoj dragoceni balon, u stvari više svojih dragocenih balona. Čekamo sada gospodina Vrištuljka da se oglasi. Rodići ispadaju. Rodići, ne čujem vas. Hajmo! Kupusiti, kupusiti! Rodići! Thank you.
minutan rezultat. 5:4. Dakle, stvar je jasna. Sa 5:4 pobedila je ekipa Kupusića. Osvojili su vrh čarobnih merdevina, a na vrhu čarobnih merdevina čeka ih mnoštvo slatkiša u paketićima i velikih i divnih igračaka Nord. A sada će naši mali pomoćnici, Matija i Milica, da podele paketiće. Da čujemo još jedan gromoglasan aplauz za obe ekipe. Uaaaaa! Ja se nadam da će ostati jedan paket za mog prijatelja Rodića koji dalje veruje da se decu donele rode. Da, za tebe inače gospodin Rodislav Rodić. Ali nisam ni lud da kao ti verujem da su deca rasla u kupusu. E pa baš jeste tako. E pa nije. E pa jeste. Nije. E pa jeste. E pa nije. E pa jeste. E pa nije. Lepo smo se družili i igrali, a što se mene tiče, stvar je jasna. Ko se igra, taj se voli! Ako se ikad nađe tuga, pozovi drugare sve. Ma šta boli tvoje snove, kad igra počinje. Hoću da se s nama družiš, hoću biti ceo sve. I kad drugu meni tužiš, ti rećeš stvari magične. Brzo se spremi, tu nema čekanja, ovo je igra za sve nas. Tu svi pobeđuju, svi se raduju, pevajmo u glas. Kupus je roda, sad je to moda, sa njima igra.